gajimo kulturu života. Pokret za život. Gledate misiju Malam. Narod se danas nalazi na udaru više elemenata kulture smrti. Abortusi i drugi oblici kontrole rađanja, narkomanija, savremeno seksualno obrazovanje i pornografija, alkoholizam. Borba protiv ovih iskušenja ne podrazumeva samo pokušaj njihovog iskorenjivanja, već nešto mnogo više i važnije od toga. Nastojanje da se u vladajući sistem vrednosti povrati izgubljeni smisao i kultura života, kult braka i porodice, materinstva i rađanja, očinstva i samopožrtvovanja. Jačanjem tih vrednosti najefikasnije i najtrajnije se ove duševne i telesne nemani mogu sasjeći u korenu. Da li je to baš tako? Za vas u emisiji Melem, gospođa Višnja Kostić, koordinator Pokreta za život. Dobrodošli u emisiju Melem. Hvala, volim vas našli. Dobrodošli mi u prostorije Srpskog sabora Dveri i Pokreta za život. Da kažemo, da razjasnimo gledaocima šta je Pokret za život, ciljevi i zadaci pokreta. Znači, Pokret za život je nastao još pre otprilike 4 godine kao jedna ideja na saborima Srpske omladine, gde su članice pomenute jednostavno uočile potrebu da se neko zaista pozabavi tim bitnim pitanjem u našem narodu i takođe uočili nedostatak bavljenja tim pitanjem u tadašnjoj strukturi državnoj. Danas Pokret za život ima iza sebe više od nekoliko, u stvari desetina nastupa u raznim školama i raznim medijima, što jeste naša otprilike glavna aktivnost, dakle jedna javna kampanja koja se tiče predavanja u srednjim i osnovnim školama i medijski nastup koji ima za cilj da promoviše i afirmiše dakle lepotu deteta u prenatalnom periodu i na taj način zapravo to definiše i Pokret za život, jer je time Pokret za život jedini projekat slične vrste koji ovom problemu bele kuge prilazi na jedan drugačiji način, znači prilazi mu afirmativno i dobronamerno i prilazi mu dakle iz jednog drugog ugla, dakle ne kao kritika kontrole rađanja, kao kritika prekida trudnoće, već kao afirmacija života, kao jedan projekat koji na prvom mestu govori o detetu i o životu kao najvišoj vrednosti. Što se to dešava sa našim društvom kada su se izgubile prave vrednosti? Pa, vrlo je teško govoriti o tom pitanju, jer se u našem društvu dešava mnogo loših stvari i prevashodno u njemu ima mnogo loših uticaja. Da li mi kao društvo nismo dovoljno jaki da se odbranimo od uticaja, loših uticaja sa strane, ili dovoljno ne poštujemo neke svoje suštinske vrednosti kao što su brak, porodica, očinstvo, materinstvo, kult deteta kao vrednosti, kult života kao vrednosti, prosto svih tih nekih elemenata koje Pokret za život pokušava da reafirmiše, teško je utvrditi zašto je sve to tako. Prosto mislim da postoji nekoliko činilaca i do kojih su doveli do toga. Dakle, generalno smo svedoci ogromnog pada morala u našem društvu, svedoci smo ogromne i ekonomske krize i duhovne krize koja nam se dešava, i sve to je doprinelo da prosto danas imamo preko 200.000 izvršenih prekida trudnoća, takođe dovelo do toga da smo na granici izumiranja i da je malo stvari koje mogu da nas izvedu iz takvog stanja. Dakle, ogroman trud će biti potreban uopšte da se pokrenemo sa neke mrtve tačke na kojoj stojimo već godinama, a sa druge strane društvo i mediji nisu dovoljno otvoreni da o tom problemu razgovaraju bez tabua, dakle da se priča onako kako jeste.
mi imamo često vrlo kontradiktorne stavove. Dakle, mi promovišemo život na jednoj strani, a na drugoj strani promovišemo sve one kvazi vrednosti koje su nas dovele do, dakle, nepoštovanja ljudskog života. Dakle, ne znam, mi promovišemo akcije jaza sa akcije deljenja kondoma po ulicama, to, dakle, isprate svi mediji vodeći, 1. decembar, dan borbe protiv side i tako dalje, dok zapravo ne želimo da govorimo o životu, ne želimo da kažemo otvoreno da ljudski život počinje od trenutka začeća. I to je, ja mislim, generalno osnovni problem koji mi imamo u društvu i zbog kog mi ne možemo da se izborimo ni sa svim tim drugim pratećim problemima, jer jednostavno mislim da u našem društvu još uvek nema dovoljno hrabrosti da se pogleda u oči i građanima i prosto javnosti i da se kaže da ljudski život počinje od trenutka začeća i da mi imamo problem zato što jednostavno ne želimo da afirmišemo prave vrednosti, već afirmišemo ono što nam se negde servira iz nekih centara, da sad ne zvučim pretencijozno. Ova beba nije stara jedan minut, već 9 meseci. Neka živi.